Pa smo izrekli potice, evo konačno, konačno, konačno se rodio savršeni trenutak da vam snimim video koji sam obećala još sramota me da kažem kad. Šalim se, prošle godine, prošlog leta. I stvarno sam dobila jako puno pitanja za taj video i evo konačno sam uhvatila vreme i moment sada da snimim za vas ovaj video i nadam se da ćete uživati. A za one koji mene prvi put, koji prvi put gledaju sad ovaj video i moj kanal, ja sam vegan. Znači ne jedem ništa što je životinjskog porekla, ne jedem mleko, ne jedem meso, bilo kakve prerađevine, sve što je životinjskog porekla to nećete vidjeti u mom frižideru. Tako da eto možda ako se neko čudi ili se pita šta je kako, to je zbog toga. I to je to, možemo krenuti. Evo ovo je naš friđus LG koju mnogo, mnogo volimo i koji je jako velik i ispunjava sve naše veganske potrebe. Zato što stvarno baš smo željeli da kupimo ko veliki frižider i to nam je bio cilj. Zato što večito, znači ono, mislim, kad jedeš povrće i voće, kad je to ono glavna hrana, nekako najbitnije ti je da imaš mesta za to, recimo pogotovo leti, ono, ne mogu sad jedan svaki dan da uzimam lubenice, znači treba mi nešto gde mogu da nabacam i dinje i lubenice i hiljadu stvari još drugih, tako da, eto, onda smo se odlučili za veći frižider i mogu vam kažem da se baš isplatilo, evo već godinu dana ga imamo i stvarno, ono, obožavam ga. Znači, ovde gore, što se tiče frižidera, znači imaš ovde ovo da podešavaš ovu temperaturu i imaš ovaj neki ekspres friz, imaš ovaj lock hold 3 second, top. Ajde, ođi, ajde, moram da se javim. Dođi, dođi kod mame. O, ćao Mimi, pa ja sam jedan dobar dečkonja. Dobar dečkonja. Ajde, možemo da nastavimo. A vidi ovo kako je slatko i ja. Šišala sam ga pre neki dan. Ove, i tako mi je sad sladak kut te pikšić. Uglavnom, znači, ima ovo kao da se zaključa, bla, bla, bla. Nadam se da možete vidite. Ovo ima, ovo je kao fora, ovde pritiskaš za tu hladnu vodu, ali ja i to uopšte ne koristim, zato što mi ne volimo hladnu vodu. I onda, prosto i to kad skineš s unutrašnje strane, frižider imaš mnogo više mesta, tako da, eto, ne koristimo to. Evo, mogu da vam krenem, znači, od... Šta se ovo prekida? Ova moja kamera. Znači, od gore. Znači, ovde se nalazi ovaj, da, inače, ovaj frižider posle nekog vremena počne pišti kad je non stop otvoren, tako da se ne čudite zašto pišti. Evo, ako je, znači, ovde u vratima imamo razne zamrznute stvari, tipa blitva, imamo višnja, aronija, brusnica, borovnica, malina, malina još jedna, brokoli, ovo je višnja, ovo obožavam, znači ovo obožavam pogotovo zimi, ovo je odlična stvar, zato što dodajem u one moje smutije, u musli, bude ekstra. Evo, recimo ovde je jedna otvorena. Uglavnom imam po dve ili tri korišćenja od ove jedne i stvarno se isplati. I volim to da stavljam u one moje smutije, znači to voće, ovo je brutalno, znači ovo obožavam, obožavam. Ovde imamo svašta zamrznuto, znači boranija, ovo je kukuruz, šećerac, sataraš, šta ima ovo? Vlažna mešavina, koja je ta zelena boranija i tako. Ovde imamo, ovo je naša paprika koju smo mi pravili, ovo je isto brokoli, isto ovde neke zamrznute stvari. E, ovo su kore za pitu, ali trenutno ne mogu to da koristim, pošto usred svih ovih radova nemam još uvek šporet, ali ovo integralno jako, jako volim, jako je laka za varanje, još te nemaš neku nadutost ono, od toga, tako da volim jako te da koristim i onda da mi sami pravimo pice. Ovde ima, u ovom frižideru, ovde dobiješ još jedan deo, ako u sredini sam ga nismo još postavili, kao za pravljanje leda i to je jako, jako dobra stvar, ali eto, nismo ga zimi koristili i to je to. Znači, što se tiče, ovde ima svetlo, i tako što se tiče ovog gornjeg dela. Idemo dalje. U suštini ovaj zamrznuti deo što sam vam sad pokazala, znači to je bilo najviše aktualno sad zimi, to će sad sve lijepo da se iščisti, da se napravi mesto za novu papriku, pošto uglavnom sad jedemo ovo sve što je sveže i šta znam. E sada, ovo je donji deo, tadam, koji izgleda ovako, ja moram sad da zamenim moju rukicu lepu.
Odakle da vam krenem? Iskreno da vam kažem, znači ovaj video mi je skroz pomogao. Malo prije sam spremala, izvadila sam neke stvari koje su već bile onako dotrele i kojih je, znaš, ono kao tri krastavca u tegli, tako sam to sve sredila i spremila. Pa čisto budem iskrena, nije uvijek ovako sređeno. Ali dobro, ajde možemo krenemo ovdje od vrata. Ja stalno se mučim s ovim, ali dobro. Nadam se da me čujete i da je zvuk ok. Ovako, znači ovdje, ajde mi to gurnemo do kraja. Sviđa mi se kod ovog frižitera jedna stvar, to je da ova vrata mogu da se gurnu skroz do kraja. To sad ne možete da vidite od ovog ovdje špajza, ali nema veze. Uglavnom, jako su dobri, onako čvrsta i to mi se jako sviđa. Može ono kao da se obesiš na njih skoro. I ovdje, znači, ide taj u sredini, ide taj deo koji je, evo ga sad on zvoni, koji je za tu vodu što sam pokazala, ali mi smo to skinuli i onda imamo više mjesta ovdje za ove police. Uglavnom, znači ova gornja polica, ovdje se nalazi sve što je, kako da kažem, mesno, pod znacima navoda. Znači ovdje imamo file sa paprikom i povrće, znači ovo je sve posno, sve je vegansko. Imamo paštetu, ovo je Vitalija, sorry, Vitalija pašteta, ja, Vitalija pašteta, ovo je od pečuraka i to je najbolja njihova pašteta. Oni imaju više tih pašteta, ne znam, neka od paprike, nemam pojma šta, ali ovo je ona koju ja i Ivan najviše volimo, znači obožavamo tu paštetu. I ovo sam mogla malo bolje da složim gore, ali nema veze. Ovo je file od povrća koje ja jako volim. Čekaj ovako da vam pokažem. Evo ga ovako izgleda. Jako je lep to, kupujem u jednoj prodavnici veganske hrane. Tu je bila kod nas, samo su se preselili malo dole u centar, ne znam tačno koja je to ulica, ali uglavnom. Zatim imamo, ovo je Ivanov parizer, Ivan voli ovaj parizer, najviše. Ja ne, mada nekad mi se jede. Onda ispod ima ove, ovo su kobasice, ćemo sad da ja to, ove, koje nisu, evo da, koje nisu loše, ovako izgledaju. Koje nisu loše, ali ja iskreno najviše volim somborski kulen i to uzimam od jednih likova iz Sombora, jel? Obviously. Taj je kulen najlepši, trenutno ga nemamo i to stalno govorim Ivanu da naruči, ali nikako da se seti. Nisu loše ove, ali taj je mnogo, mnogo bolji. Zatim imamo ovdje, ovo je tofu sir, uzimamo stalno ovaj dims, to je ovaj dimljeni tofu sir koji je predobar. Inače, ako čujete ovu buku, to su majstori, tako da, don't worry. Znači, ovo je vegetarijanska paštetica, isto iz teranje. Ovo su sve viršle koje su prelepe, znači, evo ovako, ako nekog interesuje, to je to. Znači, to je to što se tiče ove gornje police. Zatim idemo dole. Ovo je, znači, najbolji pasulj koji najviše volimo Ivan i ja da jedemo, a to je ovaj Benlian, ja uvijek kažem Benlinian, ali nije, nego je Benlian food. Izgleda ovako, mediteranski, najljepši. Ovo je ovaj običan njihov tetovac, taj volim da stavljam recimo u salate, volim njega, onako malo, par kašika da stavljam njega. Dosta, dosta, fuj to, tišina. Zatim ovaj cirio, znači ovo je nešto najljepše, po meni najbolji paradajz sos sa with basil, znači predobar je, predobar, obožavam ga. Ovo je neki koko drink, kao na kokosova vodica. Ovo je Ivanovi sosevi, ovo je kari i ovo je chili sos koji ja prezirem, znači mrzim ljuto, fuj, fuj, fuj. Jednostavno ne mogu, znači jako mi je to jaka hrana i ju, svaka čast. Ko može da jede ovo ljuto, svaka čast. Zatim idemo na sljedeću policu, ovdje imamo neki mali ostatak ajvara. Imamo, znači, ovo je posno na vodi, ovo je tofu namaz, sojin krem sir sa mirođijom. Ovo je predivno i obožam to da jedem. Zatim imamo salmer limuna, ovo je nešto ja koristim svako jutro. Ja volim u ketleru sebi da ugrijem vodu i onda stavim malo ovog limuna. Jo bože, Keravi, šta rade ovdje iza mene? Mir, tišina! Snimanje u toku. I onda volim da stavim limuna u to. I onda onako mi to baš bude fino i za varenje, i za stomak, i za sve. Zatim imamo dijamant papriku.
Imamo senf, imamo ova dva senfa. Ja mrzim da jedem senf iz ovoga, iz ovog pakovanja. Ne znam zašto, jako ne volim to. Ja volim ovo malo i onda svako ima svoje, vam voli ovo. To senf, znači ja inače nikad nisam volila i to mi je Ivan omilio i to obično jedem. Baš kad mi se jako jede sa ovim viršlama, ovde napravim i stavim tog senfa i hleba i ništa drugo. Znači baš ako volim da osjetim taj ugu senfa, ali to se ono desi jednom u bilion godina. Zatim imamo ovu lepotu. E, ovo je pravo vegansko meso. Znači, ovo je bukovača. Ja svakome preporučujem, da li ste vegan ili niste, ne interesuje me, ovo je nešto predivno što morate da probate. Ovo je toliko ukusno i lepo, fenomenalno. Znači, ovo Ivan jako lepo zna da spremi, ja ono požderem sve, znači. Dobro, idemo dalje. Znači, sledeća polica imamo... Next, ovo je vegetable juice, tomato, znači to je ono paradajz njihov. Volim ga zato što je ljut, ali nije jako ljut. Volim što se vidi od učioška u random WC daska. Šta da vam kažem, ovo je, znači, u totalnoj smo tranziciji trenutno. Ovo, ok, nema veze, znači imam ovaj next, znači taj, kako, pa ne znam, sok, ajde, možda kažeš, ali onako dosta je gust. Zatim imamo Benlian ove masline, to su jedine masline koje Ivan voli da jede, pošto on je inače nenormalno voli da jede masline, znači kao poludeo. Zatim imamo Podravkinu cveklu, to nam je omiljena cvekla. Zatim opet imamo Benlian ove, ovo su kao neke grčke masline. Zatim ovde je ajvar iza. Zatim ovo je Ivanov neki soja sos, on to jako, jako voli i ove... Pa ne znam šta da vam kažem nešto o njemu, ja nisam probala, ne znam, nisam neki ljubitelj soja sosa, ali dobro, zato što on jako voli, ja i on se jako razlikujem, on voli jako to začinjeno, ne znam, ja nisam u tom fazonu. Zatim imamo Alpro soja vanila, obožavam ovo mlijeko, zatim imamo Fruvita 100% ovaj premium od jabuke i šta je ovo, breskva, ovaj sokić. I ova donja lajna, to nam je ova alkoholna lajna. Znači ovo je, čekaj samo moram da ovo malo uhvatim bolje. Ovdje imamo znači vranac. Ne volim da pijem vino i ne volim da pijem uopšte alkohol toliko, tako da sve što mi konzumiramo to je sve tako blago i onako ponekad. Ovo volim da pijem sa sokom. I onda onako malo pomešam. Ovo je Somersby Apple Cider, ovo je Jelen Fresh sa limunom i ovo mi je omiljeno pivo moje, znači obožavam ovo pivo. Ovo mi je sa grejpfrutom, ovo sam se navadila pretprošle godine na moru kad smo bili u Crnoj Gori i onda znači od tad ne, znači to mi je omiljeno. Evo sam uzela, ovo nisam još probala, ovo je neki novi Blackberry Cider, nemam pojma šta je to. Tako da ovaj, ajde, to je to što se tiče ove alkoholne lajne ovdje dole. I sad možemo pređemo, ajde, odmah ću da vam ovaj, idemo od dole pa ćemo na gore onda. Ovako, znači ove dve, ova dva kontejnera ovdje da tako kažem, znači su, imaju ove kao humidity control, možete da vidite. Znači sad imaš ovo da podesiš kao kad hoćeš low ili kad hoćeš high. Ove, i kad zatvoriš, onda on unutra čuva skroz vlago. Recimo, volim da držim salatu, mada sad je napolju, ali nije bitno. Uglavnom, ove, natrpala sam ove jabuke, ali kad nisu tu jabuke, uglavnom držim salatu ili tako nešto što hoću. Kad znam da hoću da mi stoji par dana, pa da se ove, onako ne prosuši, onda to jako dobro ove, ume da zaštiti. Inače, evo ga, ovdje su jabukice koje volim, jako su lepe, znači ovo su slađine i vaskite jabuke sa ribe pijace, obožavam ih i pozdravljam ovaj put ako gledaju video. Znači, dalje imamo također predivne, predivne naranđe koje ja ne mogu da živim bez naranđe, znači ja sam totalno oranž freak. To držimo u ovom drugom kontejneru, boksu, kako god. Zatim ovdje imamo gomilu banana koja obično zimi stoje tako random po stanu i ovaj, da bi sazrele, ali sad sam ih stavila ovdje pošto ne mogu ako je tople, onda ovaj, moraju da budu u frižideru. Ovo ovdje je kesa puna salate, pošto ja skoro svaki dan pijem zeleni džus, to je nešto što je sastavni deo moje ishrane i obožavam to. I ovdje... Ovdje ima 4 komade, onako sam sve lijepo gurnula dole, da čisto da bi stalo, tako da, eto, to je to. Zatim idemo gore.
Odijemo rotkvice. Ja lično ne volim rotkvice, zato što su ljute. Opet vam kažem, znači ja stvarno, ja ne volim te jake ukuse. Čim je nešto ljuto, papreno, ne znam, ne znam. Volim, ja ću uzeti jednu, dve, ali to je maksimum. Inače, Ivan, ono, on jako voli te rotkvice. Evo, imam i ovde rotkvice i ovde. E, ovo je nešto što ja volim. Ovo je kesa puna ove španata. Znači, španat je nešto što ja obožam. To vam da stavim i ovde u džus i u smoothie i koje kuda, tako da to je to. Zatim imamo, ovo su tikvice lepe, ostale ovde par šargarepi, to obično ove kerovi. Ajde, ajde sad. Eto, sad je dobila bonus. Pa šta si tu dobila, Mila? Šta je to, Nina? Pa da. Dobro, ajde idemo dalje. Zatim imamo luk. I da, držim luk u frižideru zato što je jako toplo i odmah krenja se kvari, znači nema šanse. Ovo je mali cherry tomat, ovo jako volim da jedem, da stavljam u sve i svašta, stvarno mi je onako, ne znam, jako volim ovo da jedem. E, ovo, znači ovo su masline sa paprikom, sad ne znam ćete moći da vidite. Evo ga, to, ovo su po meni najbolje masline i to uvek kupimo kad idemo u Rodić, baš to ne može da se naruči, nego moraš da odiš baš u Rodić i tamo da čekaš u onom njihovom redu gde, koji nema kraja. Šalim se, ne, stvarno, ove, jako volim te, stvarno su najbolje, najbolje posoljene, znači obožavam te masline, su moje omiljene. Zatim ovdje imamo crne masline, ovo su dijamant, to moram da uvalim leci, pošto Ivan je probao, kaže ne sviđa mu se, jako su gorke. E sad ovo, ovo je jako interesantno, zaborala sam, ja, kako se zove ovo? Ovo je voće, ali zaborala sam, ima neko jako čudno ime, onako je, možeš da jedeš ovu koru. Znači ovo full. Ok, e sad idemo na sljedeću policu. Ovo, znači nisam mogla nigde da uguram, mada bi mogla sad to da stavim ovde. Ajde nekako da neću ovaj da zmiječiti ovaj paradajz. Ovo je moja adikcija, znači ovo je moj život, obožavam ovo da jedem. Znači ne znam, jednostavno. Pazi oko, mladi luk u svakoj prilici, sa svakim jelom, u svakoj salati. Ne znam, jednostavno, mladi luk je zakon, ali inače je težak za varanje i nije baš toliko dobar, ali jednostavno ne mogu da mu odolim. Ok, idemo dalje. Znači, sljedeća polica, ovdje uglavnom imam, šta je ovo, ovo je sok od Black Currant. Ovo je neka, nemam pojma, šta je ovo, neka kupina malina, ne, nije malina, kako se ovo zove, ribizla, ja mislim da je ovo ribizla. Nemam pojma, znači imamo taj sok, Ivan obožava taj sok. Taj sok je popiješ jednu čašu, onako skrusti se skupi usta. Ovo je 100% jabuka, ja volim da pijem ovaj sokić. Zatim imamo Alpro soja bez šećera, ovo je za salate ili za kafu ili šta ja znam. Zatim imamo almond, znači bademovo mlijeko. Još jedno, uvijek držim, znači većina mlijeka i tako tih stvari to bude u špajzu, ali neke volim... jednu količinu volim da držim u frižideru da bi se onako ohladilo i ne znam, nekad volim da popijem hladno. Ovo je neko soja light mlijeko koje ima u sebi šećera, ruku lepo je, sviđa mi se. Ovo je još jedna paprika, e ovo je Benlian isto, ovo je paradajz pire, e ovo je jako dobro, tišina, tišina. Ovo je jako dobro, ono što sam pokazivala, one pice gore. Sada ću vam pokazati kako izgleda, nadam se, nije baš privlačno za izgled, ali ove... To namažeš na tu koru, integralno tu frikom od pice i onda namažeš ovaj, nije da bude dobro, tako se dobro uhvati za koricu, bude onako krispi. I ovo jako mi se sviđa, baš odlično ovo vam preporučujem za pice, baš ovaj paradajz pire ovako izgleda. Šta se dešava? Šta hoćeš? Zatim imam ovdje Podravkinu Passatu, ovo mislim, to je random, to koristimo non stop, ovo uvijek ima stotine i stotine ovoga kod nas u kući. Zatim još jedna, ovo je sojno mlijeko, ovo je Benlian cvekla, e ovo je moj, znači ovo jako volim, ovo je kao neka Passata italijanska, jako je lepa i ukusna, znači ovo bukvalno možeš da piješ koliko je dobro, onako malo je gušće, mislim još da piješ, ali jako je ukusno i volim ovo da stavljam
sa pirinčem, sa nekim tim mahunama, sa pasuljem da mešam i tako. Jako mi se sviđa, baš je dobar ukus. Zatim, ovo je svetinja mog života, znači ovo. Ovo je nešto što obožavam, znači Alpro čokoladno mlijeko, ostavljam u sve i svašta. Ovdje na kraju ima još jedno, ovo je Tomatello pasirani paradajz i ovo je Life Premium paradajz, tako da to je to što se tiče ove police. E sada, idemo na ovu zadnju policu. Ova polica, to je kao Fresh Sun. Evo, znači, izvučeš ovako. Hop. To je nešto što tu stavljaš neke stvari koje hoćeš da se za nijansu više ohlade nego ovdje u ostalim ovim policama. Znači, tu je ono tipa, ne znam, neki kolači i tako koje što. Uglavnom, ja sam tu sad natrpala neke stvari pošto nema mesta. Mada imam kolače. Ovo je štrudla od maka posna, koju jako volim da jedem. Evo ga. Evo, to je ta neki brand. I evo piše ovdje. Posno, bez holesterola. Jako je dobra i ukusna. Ovdje imamo, znači, divne jagode koje ću da smažem sad, čim završim ovaj video. Zatim imamo dve kutije. Ovo su urme. Kako sad vam to pokažem? Evo mogu ovdje da vam pokažem. Znači, jako volim urme. To je nešto što je jako zdravo i preporučujem svima da ostavljate u svoj smuti. Ostavljam i zeleni smuti, znači kako god, jako je dobro. To što u sebi ima vlakna, onda mnogo bolje da se koristi umjesto šećera. Iako ja koristim fruktozu, nije bitno. E, ovo je poslastica koju obožavamo Ivan i ja. Ima tamo isto iza još koji red. Ovo je Alpro kao neki vanila puding, eto tako mogu da kažem, ali ovo je puding, čekaj, evo da izvadim, jako je dobro, obožavam ovo i preporučujem svima vama koji ne podnosite mlijeko uopšte u hrani, znači šta god, ovo je savršenstvo, znači to, i ovo je od čokolade, ne znam koje mi je lepše, obožavam. Tako da, eto, to je to, lepotice moje, što se tiče mog friđa, i evo sada i meda došla. Što je nonice, njuškice, mala. Pokazala sam sve, uglavnom, eto, uvijek ima voće i povrće, to je nešto što je najbitnije od svega i toga uvijek ima najviše. Tako da, eto, nadam se da ste uživali u videu, ljubim vas puno, like, share, subscribe i sad ću zatvoriti ovaj frižer pošto je već prolupao. E da, mogu da vam pokušam nešto. Sad sam se setila. Čekaj. Joj. Danas čujem da mi ovaj moj, možemo zajedno da otvorimo. Danas su nam stigle neke tri komode i stigla je konačno moja stolica, znači. I sad ću sa vama da je otvorim, čisto da vam pokažem malo, ako uspem. Čekaj. Stavit ću vas ovdje samo na sekundu da otvorim ovo. Pošto je moja stolica, znači ja ni nemam stolicu. Moja stolica je neka, nemam pojma, neki ostatak stolice. Evo ga. Sad ja sam tu stolicu moju prvu dobila od Ćaleta. Međutim, onda je Ivanov brat seo i polomio moju stolicu. Evo ga, ovako ona izgleda malo, samo čisto da vam pokažem. Ovo je onako skroz je krem. I ima kao, ne mi ovo da izvadim. Inako je twill. Evo ga. Nadam se da možete bar malo da vidite. Pokazat ću vam kad je budem složila skroz. Jako se radim. Onako je jednostavno. Nema uopšte ona sranja sa strane. Ja to ne volim. To meni uvek ubada noge. Ono ima samo onako naslov i to. I jako mi je nekako grla i slatka. I jako se radim što ću konačno imam stolicu. Uglavnom to je to. Ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!